borili te tri četvrtine i dali smo sve od sebe i na kraju to izgleda lako. Ali Finci uopšte nisu bili bezazlen protiv. Pogodili su prvo poluvreme 4-8, ono što je stvarno dobar šut za tri poena i nekako su nas probijali 1-1 dosta i tražili taj ekstra pas. Igrali su lepo baš na stvar. Sve ste četiri finale, svi ste malo da gledate Ceke, kako ti oni deluju? Pa iskreno, mislim da je bio nezgodan termin stvarno ovaj...